reklamacija. Koliko puta ste se uhvatili za glavu kada ste čuli ovu reč, kao trgovac kada je došlo do reklamacije ili kao kupac kada morate da prijavite reklamaciju? Vrlo jedna neprijatna i stresna situacija potencijalno, a opet i ne mora da bude tako ukoliko znate vaša prava i obaveze. U narednih nekoliko minuta pričat ću vam o reklamacijama iz ugla prodavca, iz ugla kupca u internet trgovini. Vas ću zamoliti da se pretplatite na ovaj kanal, da se subscribe-ujete i na taj način date podršku. Ima na ovom kanalu još mnogo priča vezanih za internet prodaju i digitalni marketing. Pa da čujemo nešto više o reklamacijama. Moje ime je Vladimir Mladenov i ja sam sertifikovani konsultant za digitalnu transformaciju sa ekspertizom za društvene mreže i e-commerce. Reklamacije su stvar koja postoji oduvek u trgovini. Sa pojavom i jačanjem internet trgovine ona dobija i neku novu konotaciju. Ja ću se baviti ovdje isključivo internet trgovinom. Tu sad ima mnogo dilema i pitanja zašto ovako, kako se rešavaju neke stvari. U principu, postoje stvari koje su jasno definisane, definišu ih zakon o zaštiti potrošača i, da kažem, postoje neki dani, odnosno datumi do kad reklamacije moraju da se rešavaju. Hajde da vidimo iz gledišta kupca. Ukoliko ste naručili neku robu preko interneta, ukoliko ste dobili robu koja ima neko oštećenje, kvar, neispravne, nije onakva kakva ju je prodavac predstavio, vi naravno imate pravo na reklamaciju, povrat robe, povrat novca ili zamenu artikla. Vi ste naravno ti koji birate šta ćete tih opcija. Ono što je veoma bitno je da čim dobijete artikal, odmah u roku 24 sata proverite artikal da li je ispravan i, kažem, u roku od ta 24 sata prijavite prodavcu tu neispravnost, odnosno nesaobraznost robe. U tom slučaju ste u potpunosti pokriveni. Koje je još vaše pravo? Vi u roku od 14 dana od kupovine možete da vratite robu bez ikakvog obaveštenja. Međutim, u tom slučaju, na primjer, roba vam ne odgovara ili nije to ono što ste tražili i očekivali. Međutim, u tom slučaju morat ćete da vratite robu u originalnoj ambalaži, neoštećenu, u stanju kako ste primili. Za sve drugo, snosite troškove. Ukoliko je roba, da kažem, vraćena u obliku kakvom jeste, ona je, onda naravno imate pravo na povrat. Na povrat novca ili zamenu. Također, ono što je bitno da istaknem, je da vi kao kupac imate mogućnost da vratite robu ukoliko imate garanciju, recimo 2-3 godine i roba vam se pokvari. Imate pravo pre svega na zamenu robe ukoliko prodavac nije u mogućnosti da vam isporuči tu zamenu, imate pravo na povrat novca, bez obzira što je prošlo recimo godina ili godinu i po dana od kupovine. Međutim, da bi se tako nešto desilo, potrebno je da prodavac, odnosno serviser, utvrdi da je stvarno u pitanju neka, da kažem, falinka i greška koja je uslovila da taj artikal ne radi dobro. E sad da vidimo koje su obaveze i prava prodavca. Ono što je bitno, prodavac može da, posle nakon prijema reklamacije, ima rok od 8 dana da odgovori na reklamaciju i rok od 15 dana da na neki način reši tu reklamaciju. Ukoliko je roba specijalna karakteristika, neka tehnička roba koja zahteva servisne provere, taj rok može da se produži do 30 ili 45 dana. Sve preko toga je zaista previše i neodgovorno od strane samog prodavca. 14 dana je taj rok koji kupac može da iskoristi da vrati robu bez nekog objašnjenja i to je, da kažem, na neki način to se zove raskid ugovora na daljinu. Pošto zaključili ste ugovor u trenutku kada je narudžbina napravljena, ostala i sada kupac je rešio prosto da raskine ugovor, nije zadovoljan proizvodom. Daću vam nekoliko saveta koji su jako bitni kada primate i rešavate reklamacije. Ukoliko ste prodavac i dobijete reklamaciju, a to će vam se pre ili kasnije desiti i dešava se,
obavezno tražite od kupca da vam je dostavi u pisanom obliku. I sad ne mora da ide reklamacioni list, u idealnom slučaju bi reklamacioni list trebalo da ide u svaki artikal i tako dalje, ali to je možda previše zahtevno. U svakom slučaju, dovoljno da vam prijavi preko maila. Bitno je da imate mail da biste imali evidenciju kada je problem prijavljen i kada treba da ga rešite. Onda te reklamacije treba da vodite u posebnoj knjizi za reklamacije, svaku treba da zavodite pod posebnim brojem i da prosto obavestite kupca da ste njegovu reklamaciju zaveli pod nekim brojem i da je u procesu rešavanja. Jako je bitno da budete transparentni u potpunosti sa kupcem. Znači da mu dajete pravovremene informacije, da on zna u kojoj fazi rešavanja njegove reklamacije i ostalo, prosto da izgradite odnos poverenja. Jer iako je problem nastao, ne znači da ste vi neprijatelji, vi treba da sarađujete da se taj problem što pre reši i da sve strane budu zadovoljne. Ok, zaveli ste reklamaciju, rešavate, nakon određenog vremena kada je rešite, pošaljete odgovor kupcu takođe u pisanom obliku sa datumima kada ćete vi da izvršite zamenu robe i tako dalje. Kada kupac može da preuzme robu i slične stvari. Bitno je znači da sve bude pisano. Tražite uvek mailove, reklamacije putem telefona je nezgodna stvar. Prvo, nemate tačan opis problema. Drugo, nemate tačnu evidenciju kada je neko prijavio i sad tu postoje različite vrste manipulacija. Ok, telefon beleži kada je neki poziv pravljen, ali retko ko ima zapravo da snima razgovor i slično, samo veliki sistem ima i da snimaju razgovor i onda oni to sebi mogu da priušte. Manje trgovci ne mogu i onda tražite prosto da se reklamacije dostavi na mail ili pismenim putem. To je ono što je jako bitno za trgovce. I ono što sam posebno istakao kao bitno je ta neka transparentnost. Ono što je najčešća greška kod trgovaca, što sam primetio, i zašto kupci zapravo odustaju dalje kupovine i zašto daju negativnu konotaciju tom trgovcu je netransparentnost. A to znači da kupac nije obavešten o statusu njegove reklamacije. Ukoliko kupac vas mora da zove svaki dan i da vas ispituje dok ste stigli, da li ste primili reklamaciju, to je jako loš znak. Kupac u svakom trenutku treba da bude obavešten da ste vi prihvatili reklamaciju, da vi rešavate, kada ćete rešiti. I to prosto vraća poverenje. I meni je jasno da iako internet prodaja već decenijama postoji, i dalje, posebno u Srbiji, postoji nepoverenje između kupaca i prodavaca. I to je jasno jer je dosta u praksi bilo loših slučajeva. Ali hajde da se potrudimo, posebno u ovim izazovnim vremenima, u vreme pandemije, kada su ljudi na neki način osuđeni da naručuju online, da se ponovo izgradi taj odnos poverenja. I nemojte da primate k srcu reklamacije. Reklamacije će se uvijek desiti. Desit će se reklamacije, to je normalno, desit će se oštećenja pri transportu, desit će se da roba nekad ne radi, samo je bitno da budete transparentni, da se, ako je roba tehničke prirode, da spisak servisa gde može kupac brzo i lako da kontaktira, da reši problem i sl. Znači, što više informacije date kupcu, što više ste transparentni, odgovorni, to će kupac biti zadovoljan, iako je nekad imao sam zaista mnogo, mnogo slučajeva u firmama gde sam radio i firmama sa kojima sam sarađivao, da je postao reklamacija, kupac bio jako besan, jer to je prirodna reakcija da je neko besan kad je nešto kupio, dao je pare, a ne radi mu, a da se vremenom, kako je rešavana ta reklamacija, kupac postaje zadovoljan i shvata nas kao prodavce, kao odgovornog partnera. Ova tema je, kažem, vrlo neprijatna, ali ne mora da bude tako. Budite, jedna i druga strana treba budu tolerantne i da jedna i druga strana treba da razmišljaju zapravo kako je drugoj strani i na taj način će partnerskim odnosima rešiti problem. Ukoliko imate nekih pitanja, ukoliko imate neka vaša iskustva sa reklamacijama, napišite ih u komentarima, subscribe-ujte se na kanal, još puno priča o biznisu, marketingu, digitalnom marketingu i svemu vezanom za internet trgovinu. Hvala vam na pažnji i čujemo se i vidimo nekom narednom prilikom.